Pacima ljudi, ovdje svako prednaši imamo majka proživljavanje epizodu 3. Ljudi, napravio sam metalni okru, pošto sam vidio da u svojim testima imam dovoljno metala, malo sam kopao. Ma sad ovo da uništim. Ljudi, vidite koliko sam uradio do ove piramide. Znači da vam se sviđa. I to nije sve. Napravio ovo sam od ovog brika. I sad morao sam dobro. Vjerujte mi da mogu lepo da izađem. Pa sam u ovoj epizodi izvan kamere sam našao mesu bajom onak pored moje kuće. I odlučio sam. Ne. I našao sam jedan ravin. Onda, kad sam se vraćao u kući, našao sam na putu do kući jedan ogroman ravin gdje mogu da nađem dijamant. Pa sam htio da ostavim to za neko od sljedećih epizoda, pošto sam u ovoj epizodi planirao da prvo selo u pustinju. Napravit ćemo neke male kuće, pa ćemo kasnije da vidimo da ih proširimo na tako nešto. Ja imam puno hrane i svega, kao što vidite, resursa, ali u inventoriju nemam. U ovoj epizodi ćemo par kuća, pa u sljedećoj epizodi istražujemo ravinove. I moramo nađemo dijamante. Da napravimo... ljudi, ako nađete 5 dijamanata, ne pravite mač, napravite pickaxe i 2 sačuvajte za... kao se zove... za enchantment table. Ako se pitate zašto, zato što sa enchantment table možete da enchantate stvari. Pa, naprijed ja gledao malo pre nekog youtubera kako preživljavanje. On je našao 5 dijamanata. I potrošio je na dijamante. E, da li mi je dobro? Da li sam dobro krenuo? Da li se da jesam? Da li će lepo da ispade? Ne. Onda ću ovo da uništim. Zašto je to da ovo drugačije. Pravi kuću od 3 vrste blokova. Jao, ja nisam punio krevet. Aj, nema veze. Napravit ću od ovog. Sada... da ovdje će biti izlaz. Iz ovog Egipta. Da li to ima? Dobro. Sad mi trebaju stepenice. Evo ovdje ćemo, ovoliko je dovoljno. I vidjet ćemo kako za sad izgleda. To lijepo izgleda, ljudi. Nijem sad kući posjeti da padne na mrak, a ja nisam podneo krevet. Dobro je da znam put. Pošto sam puno igrao. Na igrao u epizodu. Koliko sam resursa skupio od Egipta i sve. Sva svira vide kako hoćete. Znate ovdje je on... Ja da to je tamo. Ne, to je ono je tako dobro. Idem ovako.
i vidimo onu zemlju koju sam postavio u prvoj ili drugoj epizodi. Ne vidim da sam u drugoj. Mamo, koji ću sad uvijeti ćemo u petoj ili šestoj epizodi, a možda i nekoj tamo dalje. I baš sam se ja čupao u kaktus. Oj, misli da može da uđe u moju kuću. E pa može ako ja se ne znam. Samo ga vidimo, nema, kad vidim nema kreveta. A dobro, hajde. Ovo spijeto što imam u ovom testu. Skoro ništa. Imam puno bolje stvari u ovom. Imam puno bolje stvari. Imamo puno trentijer, naprimo. Ili ako spijete, da sam malo tu poslavio. Idemo sad do tog desa. Do tih kardinova. Pa da, i sad ćemo jedan. Onaj veći. Ćemo možda dve epizode istraživati. Vidite koliko sam, koliko je ova kusija i ova hiza. Ne, moj najveći neprijatelj. E, moj najveći neprijatelj je najmanji. Zato sam jako brz i mali je. I sad mi još vaguje, ma super. Imam plan, imam plan. No, nemoguće. Dobro, glup je. Ivo udara. Umni. Koliko je zemlje s ovim novim verzijama? Svi molovi su jedno 20 puta jači. Imam full metalni okrug, samo što me nije ubio. Previše teško. E, ja mislim da to je ovaj veći ravin. Vidite koliko je velik, ne želim. Za svaki slučaj da idem dole. Moda preko ove planine. I... Ah, već. Imamo onu malu kućicu koju smo napravili u pustinji. Da vidimo. Eto još par blokova. Da vidimo. Ne treba mi hvala. Punica. I tu treba već jedne da se pokaže vesa. Valjda. Da, treba, vidite. Evo mesa. Da se zapisa. Kako? To sam našao danas. Valjda. Ne. Prvo sam htio da napravim farbu svinja. Ono samo ako vidim. Ne, prvo sam vidio ovu pustinju. Pa sam išao pa sam našao vesu. Pa sam ovdje postavio kamenje. Da bi se znao vratiti. I plup. Ono ovo baš nije najpametniji trenutak da idem dole, ali jednom se živi. Oni, dobro da imam ovaj metalni pickaxe, pa mogu sve rude da uzima. Ne obsidija, to nije ruda, to je kamen. Ka neka, neki kao tvrdi kamen. Okej, znam se da neće umreti ako samo odem dole. Ovdje ima još golda. Mislim da neću, da nema šanse da ima. Ha, izgubio sam samo dva srca.
O, ljudi, koliko ovdje ima... Ovdje imaš... zlata, jes.